Ako želite da kupite jeftini pozdane igre, tu vam je Instant Gaming, link vam se nalazi u opisu videa. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrošli u vloge hashtag 9 i danas ćemo da snimamo, kao što ste mogli da zaključite, pa nas ovog klipa vloge. Juče nije bilo klipa, zato što sam bio u Prnjavor, pa sam išli u Teslić, pa nisam stvarno stigao da snimim, ali danas ćemo da snimamo taj vlog, mislim, malo vožnije iz Teslića, iz Njavora, pa malo imamo jednu vožnju vani sa gumom, tako da nema što da vam kažem, trenutno sam ustao, trenutno je oko pola 12, ne bi jedan sat, nisam siguran, ova vlog će izaći danas, tako da nema što da vam kažem, i sutra ide kafa challenge, i ništa, vidimo se u nastavku vloga, posta! Evo nas u nastavku vloga, tako da moram se polako spustiti. Hoće imamo burac iz tu. Brat, ajmo. Ovo će sada pići ko ludo. Mijen će ispast telefon zbog ovog. Evo, krenjeti u stranu, tako je. Tu! Ne! Jesti! Ovo! Gdje baš na stazu? Evo ljudi, umogli smo da pogine, evo čovječe. Ništa ljudi, ovo je bila jedna kratka vožica, pa ćemo svi tu nastavku. Ljudi, evo nas u nastavku današnjeg vloga, vloga broj 9. Čekaj, ne mogu početi bez ovog. Idemo jači noćara. Ništa zaboravljamo, to što sunce ne ubiju ožači. Ljudi, pogledajte. Znate što sam odlučio, danas ćemo odlučimo otići opet vam napolje, pošto je koliko, dva sata, ne znam. Ključi za večeras, oko 9, možda. Možda i prije, možda oko 5, možda oko 6. Ćemo vidjeti, ništa ljudi. Nemojte roći, pa nemojte prom, ali kao što možete da vidite, ušišao sam se, pogledajte. Novi, to je stari, priz. I ništa, ajmo, peace! Ljudi, evo nas, trenutno se nalazimo na polju, malo se šetkamo, tu je Cukina ptica. Sada sam malo grudilo sa burazom, malo smo se sanakali, tu su i sjena, donation. Ovdje malo do staze, vidimo se. Evo nas na staze, nju znate iz prošle epizoda, nadam se da znate. Ako ne znate, pogledajte prošle videe, vlog 6, 7, 8.
U njima ćete naći ovu stazu i naše pustolovine. Imao sam već u ovom klipu jednu vožnju u vlogu 9. Tako da ne mogu se pokazivati, evo sunce sija napokon. Nije više toliko ni hladno, napolje je bukvalno vrućo. Pogledajte brda, ta prostranstva bolan. Nema. Gore sam planirao otići daleko. Pa rekao da ne idi. Evo ga, tu je ta naša staza. Tako da... Tu sam i ja. Da ne bude kad sniježe, ko snije bio klipu, evo me. Tu sam. I ljudi. Ništa, poz. Vidimo se. Ćao. Ajde, poz. I ništa ljudi, o tome ispred my house-a. Pogledajte, idemo malo da kružimo, malo da pričamo. I šta ljudi da vam kažem? Ne znam. Imamo 121 sub, subajte se na kanal. I kao što ste mogli da zaključite, prešli smo 10.000, 11.000 preve, da imamo trenutno. To je dobro. Pošto ove brane kad se krenuo sam imao sam samo 10.000 i evo ga, danas je koji 12 i koliko ima pregleda 11.000, tego 1000 pregleda za 10 dana. A to je i dobro, objavio sam 6 klipova ove godine, evo nas na drugom ulazu. To je drugi ulaz, gore je moja soba. Tako da, ne znam što da vam pričam. Ovaj vlog je bio onako možda malo i duži nego inače. Gledaj, bit će meni sad edita oko ovog, izaći ću tu večeras. Najverovatnije, no, tamo. Štava. I ništa ljudi, vidimo se. Sljedeći put. Vidite moj novi friz, čekaj. I kasnije Željko se nije sredio za klip. Jo, znam strah. Ništa ljudi, to je to što se tiče epizode, ako želite još, like, share, subscribe i vidimo se.